Dragi gledalci, moji gosti su predstavnici škole Zvezdobrojci i projekta Sava, to su Tamara Ristić i Nemanja Protić. Pomaže Bog, Hristos se rodi, hvala vam što ste gosti naše televizije. Bog vam pomogao. Vajstina se rodi. Zaista se rodi. Nemanja, evo, s vama ćemo početi. Mi se ovde znamo, vi radite jedan vrlo zanimljiv i značajan serijal posvećen veronauci u školi, ali ćemo sada govoriti o školi Zvezdobrojci. Kakva je to škola, zašto se nosi naziv Zvezdobrojci i tako dalje? Eto, škola Zvezdobrojci je nastala iz želje, velike želje, da se deci u Srbiji pruži, naravno, najkvalitetnije obrazovanje, ali, slobodno smem da kažem, na prvo mesto da se deci pruži jedan ambijent gde će oni biti zaista i osetiti da su voljeni, samim tim da budu srećni i da budu mirni i spokojni i da u tom njihovom uzrastanju i obrazovanju oni u stvari pruže svoj maksimum, to jest da zaista ostvare svoj maksimum kapaciteta i da samim tim obratimo svi zajedno u školi pažnju na njihovu individualnost, to jest na njihovu autentičnost i da posvećujući pažnju tome, deca u Zvezdobrojcima, kao što sami naziv kaže, budu zagledana u zvezde, to jest da budu zagledani u nebo i da pokušamo svi zajedno da im damo mogućnost da oni iskorače iz, da kažem, ovo zemaljskog nekako i u onostrano i da u tom nekom odnosu pruže zaista svoj maksimum i samim tim da se ugledaju i da jednog dana budu kao što su to Mihajlo Pupin, Nikola Tesla, pa i naš patrijarh Pavle, mitropolit Amfilohi i mnogi drugi. Eto. To je neko ukratko motiv bio za osnivanje ovako divne škole. Mi sada gledamo kadrove iz vaše škole i još jedno pitanje da vam postavim vezano za Zvezdobrojce. Naravno, vraćat ćemo se na njih. Kako sada izgleda škola obzirom da smo na raspustu? Pa eto, škola je živa i dalje. Zahvaljujući, kad kažem zahvaljujući, eto je divna stvar da se iz nekih loših situacija izvuče i dobro. Zbog ove situacije koja jeste, zbog vanrednog stanja u martu mesecu i virusa, da radimo i online. Tako da smo škola i kada je bio prekid nastave, u stvari radila svojim punim kapacitetom. Naravno ne u onoj mogućnosti koja je to kad su deca u školi, ali, eto, škola i dalje radi, ako je raspust, deca su dobila svoje obaveze. Kad kažem deca, mislim prvenstveno na roditelje i da, u stvari, škola, to nisam spomenuo, za cilj ima da poveže roditelje i nastavnike i decu, tako da to je jedan partnerski odnos i smatramo da samo na taj način, u stvari, možemo da pružimo najkvalitetnije obrazovanje deci i jednostavno vaspitanje. I dok je tako trajala pandemija virusa i dok ste prelazili na online nastavu, rodila se ideja da nastane jedna svesrpska online platforma nastava i projekat Sava. Vi ćete nam, Tamara, reći nešto više o tome i o čemu se tu radi. Tako, evo, kao što je Nemanja već rekao, mi smo prosto zbog situacije morali da razmišljamo brzo tokom prvog onog karantina i vanrednog stanja i da organizujemo prvo jednu visoko kvalitetnu nastavu za našu decu u osnovnoj školi Zvezdobrojci, online nastavu. Zatim smo radili i takođe iz te želje jednu obuku za srpske nastavnike širom regiona, ne samo srpske nastavnike, da drže zapravo nastavu na daljinu. I zatim smo došli na konačnu ideju koja nas inspirisala zapravo da mi možemo ono što smo naučili vezano za tehnologiju, vezano za metode rada, da uložimo u neku još važniju ideju, a to je kako da decu, srpsku decu u dijaspori naučimo srpskim jezikom. I kako izgleda ta platforma, kako nam to možete približiti? Dakle, to je Sava, online škola srpskog jezika, kulture i tradicije. Bitno nam je da to nije samo škola jezika, da deca usvajaju zavičajni jezik, ali usvajaju takođe i kulturu i tradiciju srpskog naroda i istoriju. Na tom programu su radio stručan tim prosto koji je multidisciplinaran, tako da možemo da uvrstimo kako istovremeno da decu učimo raznim veštinama i kulturi, na kraju krajeva i veronauci, preko srpskog jezika, a i ključno srpski jezik. Zašto je to bitno?
To je bitno zato što smo shvatili da srpska deca u dijaspori retko kad mogu da nauče srpski jezik u porodici, ako razgovaraju samo u porodici, nisu dovoljno izloženi tom jeziku. Postoje naravno i divne organizacije kao što su one pri crkvenim opštinama, pri parohijama u Americi ili Australiji ili dopunske škole srpske države pri ambasadama, ali to opet nije dovoljno. Zašto? Fali kontinuitet. To se obično odigrava jedanput nedeljno. A mi nudimo 4 časa nedeljno, nudimo 3 online časa i nudimo 1 digitalni dodatak. Pored toga, deca mogu sa svojim vršnjacima širom sveta da uče zajedno, što je takođe vrlo bitan deo socijalizacije i usvajanja jezika. Još jedna stvar, deca tako mogu da dobiju najbolje učitelje i učiteljice srpskog jezika. Zašto? Zato što nas ne ometa uopšte prostorna razdaljina, nego neko može, kao što koristimo ove online tehnologije, da se približi deci na taj način. Ja bih sada postavio jedno ako malo šire pitanje vama. Pomenuli ste tu raznorazne srpske prostore i prostore van srpskog sveta naseljen našim stanovništvom, našim ljudima. To je onda svojevrsno umrežavanje Srba, ako postoji mogućnost da drugari iz Australije, Srbije, Amerike, Nemačke u isto vreme mogu da budu na tom online času, iz čega kasnije mogu da se izrodi prijateljstva, dogovori o zajedničkom dolasku u Srbiju, neke druge aktivnosti i tako dalje. Tako, to je mnogo bitno. Nemanja krenuo sa tim, opet što je srž svega ovoga, osnovna škola Zvezdobrojci, gde nam je vrlo bitno da očuvamo zajednicu porodice, a onda i širu zajednicu našu školsku i da imamo lep kontakt sa porodicama. A onda je ovo sada još jedan veći nivo, jedno toliko lepo povezivanje širom sveta, jedna velika zajednička porodica, to nam je jedan od glavnih ciljeva. Dakle, da imamo i komunikaciju sa tim roditeljima te dece širom sveta, da deca imaju međusobnu komunikaciju. I tu uspemo da radimo i nekakvim radionicama gde okupimo, recimo sa Ljubivojem Ršumovićem, gde smo uspeli da okupimo decu širom sveta da zajedno recituju Ršumove pesme, što je bilo prosto jedno divno iskustvo. Na kraju, u planu su takođe i nakon ovog ciklusa, pošto smo mi nova škola u usponu, radimo već 2-3 meseca, u planu je da recimo za neki letnji raspust organizujemo kampove u Srbiji gde će ta deca moći fizički da se susretnu i da održavaju ta prijateljstva. Ideje plemenite velike, nadam se da će neke državne institucije organi stati iza nje. Posle ću vas pitati malo kakva je reakcija naše dece. Sada da pitam vas, obzirom da ste vi veroučitelj i da odimate jednu predivnu emisiju koja opet đacima omogućava da u vreme korone ne zaostaju iz jednog vrlo važnog predmeta kakva je veronauka, da nam kažete nešto o Božiću i o prazniku rođenja Isusa Hrista. Pa, znate šta, nekako se trudimo da svi mi veroučitelji, naravno, zajedno, deci, a onda samim tim i svima nama, samima da nekako približimo da zaista Božić kao čudo nad čudima, sam ulazak Hrista u ovaj svet, Boga u ovaj svet, jeste priprema za sve ono što će se zaista najvažnije dogoditi. Tako da, koliko god se mi radovali Božiću, moram da kažem da u stvari da bi Hristos vaskrsao i pobedio smrt, to je darovao nam život, ne samo u ovom svetu, nego večni život, mora da se rodi. Tako da mi u hrišćanstvu posmatramo sve događaje kroz perspektivu vaskrsenja. Eto, i sama ideja projekta Sava i osnovne škole Zvezdobrojci ima tu viziju. Kad kažemo Zvezdobrojci, dakle, zagledani smo u nebo, zagledani smo u večnost i samo zagledani u tu večnost možemo da nekako doprinesemo našem društvu, ne samo da bismo bili korisni ovde na zemlji, već za ono što nam je zaista obećano. Tako da radost Božića i Hristovog ulaska u ovaj svet jeste u stvari radost vaskrsenja. Eto, samo ću onako da podsjetim da se Hristos rodio u pećini, Vitlejemskoj, i da je vaskrsao iz pećine grobnice. Tako da to nije naravno slučajno i eto, to onako najkraće moguće, a deca već i u Zvezdobrojcima i svim ostalim školama širom Srbije, a i širom sveta, znaju itekako dobro šta je Božić i šta znači Hristov ulazak u ovaj svet. Kakve su reakcije na vaše emisije? Pa eto, divno je da znamo otprilike da za 3 meseca na sajtu koji je podignut baš iz razloga online nastave, to jest nastave na daljinu, da smo imali oko 500.000 pregleda, što je zaista onako jedan jeste.
da ne računamo posete na TV hramu, na sajtu zvaničnom Srpske pravoslavne crkve, tako da je to u stvari pokazatelj da su i deca, a i roditelji, kako mi to kažemo žargonski, gladni istine u stvari, ne zato što sad mi tu nešto govorimo istinu, nego prosto svedočimo ono što jeste Hristos i što jeste Srpska pravoslavna vera. Hvala vam na tome što radite i što uključujete sve širi broj mlađih i onih malo starijih u rad i u aktivnosti, angažman i interesovanje. Hvala i sad, vam. Isto pitanje za vas, kakva je reakcija naših ljudi u inostranstvu na pomen da postoji škola i eventualno uključenje u istu školu, isti projekat? Pa broj dece raste iz dana u dan i vest se širi, nama je jako drago zbog toga. Decu ne možemo da slažemo, taj rad sa njima, ja takođe radim u Sava online školi. Prosto moramo da svu snagu, svo znanje, svo metode prilagodimo njima. Mi imamo i školskog psihologa, mi tu decu pratimo, kao i roditelje razgovaramo, razmenjujemo informacije o toj deci. Moramo da budemo dovoljno maštoviti i da smislimo metodu kojom ćemo njih u ovakvim uslovima prosto zainteresovati da ostanu fokusirani pored računara i da uživaju u tome. Oni ne bi bili tu svakog, mislim, četiri puta nedeljno, što je mnogo važno kada se uči jezik zbog kontinuiteta, da ne osjećaju nekako zadovoljstvo i zabavu iz toga. Mene lično kao nastavnicu ispunjava rad sa decom s kojom radim i osjećam takođe povratnu reakciju. Meni je drago što takve dve ideje postoje koje su plemenite, hrišćanske, velike i koje imaju za cilj okupljanje Srba na različitim meridijanima i prostorima. I hvala vam oboma što ste odvojili vreme i došli u naš studio i što radite takve divne i plemenite stvari. Hvala vam. Hristos se rodi. Pa Hristos se rodi. Među ljudima.